29, 27, Metalurg, prvi poraz, Nekse, ogromna, velika, fenomenalna pobjeda. Pa, šta im je prvi poraz? Ovo im je prvi poraz, da. Pa evo, drago mi je da smo ih pobjedili. Borili smo se, ja mislim, svi do kraja koliko smo mogli. Ulazilo nam je nešto smo i fulavali, ali to je sport i... Eto, odigrali smo, ja mislim, dobru obranu, u početku malo možda štekali, to jest počeli dobro pa pali, ali eto, na kraju ipak smo se digli nekako, nismo im dali razbraniti golmane i mislim da je zaslužena pobjeda. Da, najbolji golman nedavno završenog europskog prvenstva odlazi iz Našica bez jedne obrane. Pa dobro, sad, nije to baš, ja mislim da nije to isto, jel, mislim da se puno drugačije igra u obrane i kad se znaju ekipe i rade dugo zajedno. Možda on je tu dugo, ali ipak oni nisu bili cijelu zimu, nisu bili zajedno, svako je bio sa svojom reprezentacijom i nisu se možda stigli uigrat na to sve. A najvjerojatnije tu zamor malo materijala i svega, tako da, pa eto, dobro da nije im obranu. Tako je, svi ste danas bili odlični, posebno si nas ti razveselio na kraju svojih par frnjoka. A eto, šta da kažem. Svaka čast. Desi se. Desi se, ne, odlično. Svaka čast, čestitke na nova tri boda, na veličanstvenoj pobjedi i na odličnom ulasku u nastavak sezone. Hvala puno i nadam se da ćemo nastaviti tak dobar niz i u Njemačkoj. Nemoj mi se ozlijediti slučajno. Potrudit ću se. Ajde. Hvala.